Dragi gledalci, vi gledate You magazin, a meni je čast da vas upoznam sa Galom Jovanović, solistkinjom Bečkog državnog baleta, balerinom. Dobar dan. Dobar dan, Gala. Dobar dan. Nije baš česta situacija da se sretne balerina, da se s njom razgovara, a još da ona igra u jednom od najprestižnijih baleta i opera na svetu. Tako je. Bečka opera je jedna od najboljih opera na svetu. Ja imam tu čast i privilegiju da se bavim time što volim, to je znači balet, moja struka, umetnost, u takvoj operi kao što je Bečka opera. Ti si rođena Beograđanka. Tako je. Odrasla si sa bakom i majkom. Jeste. I sve devojčice vole da budu balerine, a samo Gala postane svetska balerina, jer ako neko igra za Bečku operu i balet, onda je svetski poznat. Kad si ti upisala balet? Je li to baka upisala, mama? Mama me stavila na balet. Ja sam tad bila jako živahno dete i mama je htjela da me stavi na balet i na tenis. Ja sam se bavila tenisom, bavila sam se baletom. Tu oko zgrade bio je jedan Braća Stamenković institucija gde sam ja išla na balet, pohađala 2 puta nedeljno, utorkom i četvrtkom, svako veče, kod profesorke Dace. Koliko si imala godina tada? Ja sam krenula sa 4, vrlo rano, da. I dopao mi se balet, odmah. Dopalo mi se to da ja mogu kroz muziku da igram, da pokažem svoje pokrete, da bilo mi je sve to lepo, ti kostimi, nekako ženstveno. Međutim, nisu bili zadovoljni sa mnom. Da li je istina ono što sam saznao spremajući se za ovu emisiju, da su tebi rekli kao maloj devojčici da nemaš talenta i osjećaj za ritam? Tako je. Tako je. Došli su kod moje mame i rekli su, nažalost, Gala nema talenta i nema ritam za ovu umetnost, pa smo se mi razmišljali da li da nastavim uopšte sa baletom. Ja sam užasno htela da se meni balet jako dopao. I nakon godinu dana vežbanja ja sam dobila diplomu za najnaprednijeg studenta u svojoj klasi. Da li je to onda bio podsticaj i za tebe neka vrsta inata da baš pokažeš da si prava balerina? Pa iskreno ne mogu da se setim, ali mislim da mi je to sigurno dalo neki podsticaj da se ja potrudim više, da dokažem da ja mogu, ali ja ne znam gde je bio taj klik. Mislim, ja sam i dalje išla i radila, ali negde se desio taj neki klik i ja sam samo odjednom uspela da dostignem taj moment, valjda tog nekog malo više profesionaliteta, ako to mogu ikako da nazovem, sa 5 ili 6 godina. To je relativno mlado. Da li možemo reći da od te tvoje klase sa 5, 6, 7 godina ne verujem da je neko dostigao ovaj nivo gde ti sad igraš i radiš. Oni su najboljoj u Srbiji tog trenutka rekli da nije talentovana, a ona sada igra u najboljim predstavama, kako ovde u Beču, tako i svuda po svetu. Pa, mislim, da, jeste, to je nekako, tako se desilo, to je ta strast koja je u meni bila konstantna od početka toj školici, pa nastavak u školi i celu moju karijeru i dan danas. Ta strast u stvari je to i ta ljubav je to što nas podstiče na taj rad i trud i bez toga nekako ne bih mogla ova umetnost da se odvija, da se igra, da se uopšte razvija. Da krenemo od početka. Ti upisuješ školu Lujo da Vičo sa 9 godina. Jeste. I tada ti učiteljica bila? Učiteljica u prvom razredu osnovne škole Lujo da Vičo je bila Mira Nikolovski. Tako je. Ona je mene vodila samo godinu dana, to je samo par meseci dok nije počelo bombardovanje. To je 99. 99. I nažalost morali smo da prekinemo prvi razred pa smo nastavili drugi razred bez ispita. Niko nije izašao na ispit, svi smo samo prešli u drugi razred, pošto u baletskoj školi je opšte poznato da mora da se rade ispiti. Ako se ne prođe ispit, ne može da se krene u sledeći razred. I kako onda nastavljate dalje? Nastavljamo dalje od drugog osnovne, ja dobijam drugu profesorku, Bosu Kolundžiju.
koja me vodila drugi, treći i četvrti osnovne baletske. Kako to izgleda? To je ozbiljna škola. Mi smo ponosni na Luju Daviču školu u Srbiji. Ona stvara dobre balerine i baletane. Tako je, da. Kako to izgleda u školi? Je li mukotrpno? Je li disciplina, ne znam nija, kao u onim filmovima o balerinama? U celoj osnovnoj školi, znači od 1. do 4. smo radili samo balet. Ja sam išla u Luju Daviču da bi se bavila samo baletskim časovima. To je znači bio klasičan balet, neki repertoar, malo karakterne igre. Znači tu nismo još išli u normalnu školu gimnazije, da sam pohađala osnovnu školu, obično, za predmete normalne. U školi od 1. do 4. osnovne smo, najviša koncentracija je bila znači, na te baletske predmete i tu smo najviše učili. I tu je bila užasno bitna profesorka koja je bila vrlo stroga. Meni su se čak nekad i noge tresle na času od nje, ali to je sve bio sklop i deo tog discipline i rada i truda i ona je bila stvarno dobra profesorka. S njom sam izašla i na takmičenja, s njom sam vežbala te varijacije za takmičenja. Ona je ruska škola. Ona je ruska škola, da. Završila je... Cela Luja Daviču škola je bazirana na Vaganovoj stilu, ruskom stilu, ruskoj školi. Takođe i škola u Beču, isto. Da, Goca je i išla na usavršavanje u Rusiju, ako se ne varam. To je sledeća profesorka. A to je sledeća u srednjoj profesorka. školi. Dobro. Da. I kako ide dalje? Učenje baleta. Učenje baleta se... Jesi ti bila mršava, rođena takva zgodna i mršava ili se to posle... Jesu oni vas vagali, jesu oni vas terali da držite dijete? Pa Dobro, ja deca ste. Ja sam imala tu sreću da nisam bila podložna gojenju kao dete. Tako da ja sam stvarno jela što sam htela i uvek sam bila mršava od celu školu. U srednjoj školi nas je vodila profesorka Milica Bezmarević od 1. do 3. srednje, pošto sam ja nakon 3. srednje došla za Beč. Sa njom je takođe bila stroga i disciplina i mnogo toga smo naučili. Ona je jako strastvena žena koja voli balet i koja je nama jako puno pričala o tome kako je biti u kompaniji, kako je igrati na sceni. Pošto ona ima jako puno iskustva, ona je završila akademiju u Moskvi. Sa njom smo stvarno prošli sve i svašta i učili jako lepe stvari. Ja sam od nje jako puno naučila. Svake nedelje ona donosila vagu da mi stanemo na nju i da nas izmeri, što je, naravno, kad razmislim za taj uzrast, malo stresno. Ja sam tad imala 11, 12, 13 godina sa njom kad sam krenula da radim. Međutim, ona je to uzela sistem ruske škole, kako to treba da se radi i merila nas se svake nedelje na vagi i gledala da li je skaču kilogrami gore-dole i uvek bi rekla najiskrenije, moraš malo da skineš ili moraš malo da se ugojiš, ali nikad nije rekla da se ugojiš, uvek je bilo moraš malo da skineš. Tako da mi smo se stvarno držali zajedno i trudili smo se da nekako to izgledamo estetski i da držimo tu neku liniju, da možemo što bolje da odradimo ispite, što bolje da odradimo takmičenja, što bolje da se pripremimo za kompaniju. Kad dolaziš u Beč, kad se dešava ta promena, zašto? I ja sam negde pročitao da je bila dilema Cirih akademija ili Beč. Ja sam 2005. u januaru otišla na takmičenje u Lozanu i tu sam došla do četvrtfinala, nažalost nisam uspela u polufinale i finale da dođem. I otvaraju se par mogućnosti da odem u Sankt Petersburg u školu. Tu sam razgovarala sa dosta ljudi i ustanovila da ja želim dalje da se usavršavam. I onda sam se vratila za Beograd i rekla svojim roditeljima da ja želim da nastavim usavršavanje u inostranstvu u baletskoj školi. I tu šaljem kasetu tad su bile kasete, za Cirih i za Beč i dobijam ponudu za obe škole i odlučujem se na kraju za Beč. Nisi se pokajala? Nisam. A da li je jača bečka baletska škola ovde? Ja mislim da su te obe škole dobre, ali ja sam vrlo zadovoljna što sam izabrala Beč kao školu i što se sad trenutno nalazim u Bečkoj operi. Ti dolaziš u Beč i počinješ da učiš, da studiraš balet. Bila si smeštena u nekom internatu
i prvi tvoji koraci su vezani ne za državnu operu, već za folks operu. Narodnu operu, tako je. Kako to prvo izgleda, taj dolazak, jezik, drugi ljudi? Ja završavam školu 2007. Međutim, ja 2006. u februaru dobijam već aspirantski ugovor to jest, izvinjam se, 2007. u februaru dobijam aspirantski ugovor za Fox operu. Ja se njima pridružujem i radila sam s njima repertoar. Igrala sam ponekad na sceni, upoznavala svoje kolege i tako je to sve krenulo i na kraju su mi u junu ponudili 2007. ugovor za stalno, to jest fiksni ugovor od septembra za Fox operu. Iako si svo vreme studirala? Iako sam svo vreme studirala, da. Ja prihvatam taj ugovor i krećem karijeru u Fox operu u septembru 2007. Tu dobijam odmah ulogu u baletu Max i Moritz, jednu jako lepu, finu solističku ulogu koja je bila kreirana na meni od koreografa Mihaela Kropfa, koji je tadašnji bio direktor baleta Fox opere. I nastavljam da igram ceo njihov repertoar, to je bilo najviše uključeno opereta, mjuzikla, malo manje klasičnog baleta. Tu ostajem 5 sezona koje sam isto dobila jako veliko iskustvo što se tiče scene. Ja sam tu jako puno naučila tog scenskog držanja, scenske mimike, glume, muzikalnosti, ritma. Jako puno sam naučila tu. I 2012. Manuel Legri, tadašnji direktor baleta Staatsopere, me je angažovao za balet Bečke opere 2012. Jer si bila radosna zbog toga? Da, bilo mi je jako dugo bilo potrebno da ja nekako razumem da se to desilo, ipak je to bio moj san. Ja sam bila stvarno presrećna. Mislim, ja sam i dalje srećna, ali to je bio nekako taj prelaz iz Fox opere u Bečku operu, koji je mene onako promenio mi je karijeru i tok života. Kakav je stil rada u državnoj operi, jednoj od najboljih na svetu? Vi dolazite svaki dan na posao kao da radite u fabrici. U 10 pre podne, 11. Mi počinjemo u 10 sa vežbama, nakon toga slede probe od 11:35 do pola 6. U slučaju da ima predstava, onda radimo od 10 do 2:20, imamo 4 sata pauzu, da se odmorimo, da se skoncentrišemo i onda ide predstava u 7 ili pola 8 ili 8 uveče. I tako svaki dan? I tako svaki dan, da. Znači vi trenirate svaki dan od 10 do 6, igrate, skačete, vežbate, trenirate? Ne izgleda to baš tako, zavisi ko kakve probe ima. Od svakom slučaju od 10 do 11:15 je obavezan trening, to je svaki dan, i onda slede proba 11:35. Ponekad se desi da imamo probu 11:35 do 1, onda malo duža pauza, ili do 2:20, onda tek od 4, ili imamo, na primjer, samo prepodnevni blok nekad. Dešavaju se raznorazne situacije. Nije svaki dan od 10 do pola 6 striktno, ali naravno kad učimo nove balete i kad imamo dosta na repertoaru, onda imamo stvarno celi dan, ponekad čak se desi da imamo i treći blok. Na kom jeziku radite ako vam je koreograf iz neke druge, jer Bečka opera i balet su poznati da dovode iz celog sveta koreografe? Uglavnom svi pričaju na engleskom, ali imamo par profesora koji s nama komuniciraju na nemačkom jeziku. A sve naznake komandi u baletu su na francuskom? Tako je, da. Jer je u Francuskoj izmišljen balet? U Francuskoj je nastao balet kod Luja XIV. Na dvoru. Da, to je interesantno. A negde na internetu sam video da se nije odmah igralo na prstima. Nije, u početku su igrali u štiklicama, kako bih to nazvala. Onda su stvorene bile mekane patike i zatim toga slede takozvane špic patike. To su one tvrde patike gde se stoji na vrhovima prstima. To je 19. vek. 19. vek, da. Da, ne znam zašto je to izmišljeno, ali mi se sviđa. A da li vi, balerine, i na tim treninzima svakog dana ste obučene u one kostime za predstavu ili vi trenirate u trenerkama ili već kako izgleda to? Mi treniramo u trikojima i uglavnom se trenira u trikojima i u belim čarapama ili u
crnim čarapama ili da se vide, bitno je da se vidi telo, noge, ruke, da može da se koriguje, da vi sam sebe korigujete, da može profesor vas da vidi da vas koriguje. Zato imate ona velika ogledala. Da, tako je. Ogledala su tu da možemo da vidimo sam sebe, da možemo da se korigujemo, pokret, glumu, ili profesor koji je ispred nas da nas takođe, da nam da korekture. Da, tako da... I šta sve igraš? Recimo, karijera ti kreće sa kojim ulogama? Karijera u Bečkoj operi mi je krenula sa ulogama u ansamblu 2013. 2014. već u maju ja dobijem jednu prvu veliku ulogu u Bečkoj operi, to je ulična igračica u Don Kihotu, koja je meni od uvek bila san da igram, ja to dobijam da igram i to smo igrali tad u maju, junu, bila mi je premijera, zatim idemo na turneju u Pariz, 2013. u julu, to sam i tamo igrala, u Parizu. Naravno, tu su se desile još neke i manje uloge koje sam ja uskakala ako je neko bio bolestan ili povređen ili dobijala. I tako sam ja u stvari napredovala u karijeri uspejući da uskačem u te uloge što je neko bio bolestan ili povređen. Isticala iskustva u stvari na sceni sve više i više, što je najbitnije od svega. I zatim 2014. sledi više uloga i neoklasičnih i modernih i 2015. u junu ja dobijam promociju iz ansambla u sledeći rang. U polusolistu. Polusolistu. Sada ne objašnjavamo, solista baleta, polusolista baleta, to su one istaknute balerine koje igraju napred i koje vode jedan ansambl i jednu predstavu, ali pročitajte na Google. I sve bolje i bolje i sve više i više igraš. Jeste, sve više i više, sve bolje i bolje, više zahtevnih uloga, izazovnih uloga, različitih stilova, od totalno modernog do neoklasičnog, do high klasika. Koliko je važan partner? Partner je neko ko je vrlo važan i kome mi moramo u trenutku na sceni najviše da verujemo. Tako je. Mi s njim uvežbavamo, naravno, ali trenutak na sceni kad malo uhvati adrenalin, kad je malo uhvati stres i sve, tu je partner koji treba da bude siguran u sebi, da zna šta treba da radi, da bi mogao da nekako smiri situaciju i da se vi osjećate baš sigurno, ali on ipak... Tu ima i vratolovnih nekih momenata, držanje na jednoj ruci, pliješ, ne bla bla turpike, mislim lupetam, ali verovatno sam pogodio bar neku reč. Ima tih momenata kad si podignuta visoko, kada je jako opasno. Jeste, partner je tu jako bitan i hvala Bogu mi imamo dosta dobrih partnera u operi kojima stvarno može da se veruje i s kojima stvarno može da se igraju te teže stvari i da se vi osjećate kao da je on veliki oslonac tu, što je stvarno onako jedan bitan moment na sceni i da između vas isto bude dobra komunikacija. I to je isto bitno, da niste, na primjer, u svađi s nekim ili da nešto se ne volite. Znači, bitna je komunikacija, fina energija, onako... Iskrenost. Iskrenost, da. Požrtvovanost. Da, jer vi ako oseti partner, možda mu vi ne verujete, onda nije ni to dobro. Znači, mora da bude obostrana, i komunikacija i poverenje jedno u drugog, ipak na sceni, mislim, bitno da to sve nekako na kraju uspe i da bude lepo i da harmonično. Igor Miloš je bio u nekim predstavama tebi partner. Jeste. To je naš budući gost, uskoro će doći i on ovde. On je isto naš dečko, naš momak, sada čovek koji isto igra u državnoj operi, naš ponos. Jeste. Kao i ti. I znači igrala si i sa njim. Jesam, da. Igrala sam jako često s Igorem. Igor je odličan partner. Sa njim jako puno balerina voli da igra, on je siguran, ima snagu, snažan je, lepo izgleda. Igor je stvarno odličan partner, da. Pohvaljujemo ga javno i pozivamo ga u emisiju. A sad mi reci, vi kad tako puno radite, vi imate leti pauzu, ali to i nije prava pauza, osim sad kad je bilo ovo sa ovom situacijom, nego vi onda putujete po svetu. To zna da bude i lepo i naporno, ali ja ne znam na kom delu sveta vi niste nastupali. Jeste nastupali na Kubi? Nismo nikad bili na Kubi. A jeste bili u Australiji? Nije u Australiji. Pa gde ste bili?
Bili smo u Parizu, bili smo u Sankt Petersburgu, bili smo u Madridu, bili smo u Omanu, u Muskatu, u Japanu, u Tokiju, u Osaki. 2 puta sam bila u Japanu. Jednom sa Narodnom operom, znači Fox operom, i jednom sa Bečkom operom. Gdje ti je želja da nastupiš? Gdje bi željela da odeš? Pa ja bih voljela, iskreno, meni je želja bilo gdje da idem. Stvarno, te turneje su jako lepe, naporne su, ali su jako lepe i pune su iskustva i vidi se nešto novo i nova je scena i tako da meni bi prijela bila koja turneja. Ova situacija ove 2 godine je bila komplikovana, najblaže rečeno. Nije moglo nigde da se putuje, mi nismo nigde davno putovali zbog ove situacije. Nadam se da će se to promeniti uskoro da možemo i mi da se vratimo na naše turneje. Ali ste nastupali? U pauzama kad je bilo moguće? Jeste, u Bečkoj operi smo nastupali. Nastupamo i dan danas, tako da to je sve fino i stvarno smo srećni zbog toga, jer prošle godine nismo nastupali 7 meseci. To je teško, da. Pa šta radi balerina 7 meseci kad nema nastup? Mora da trenira i... Mi smo trenirali i probali, ali nismo imali nastupe, tako da to je onako sa neke umetničke strane bilo malo onako teško, ako bih rekla, da. Tužno. Teško i u nekim trenucima čak i demotivacija se tu stvorila, ali uvek smo nekako bodrili jedni druge, trenirali, probali i nadali se samo da će da se otvori i da ćemo da se vratimo na normalni tok. Sad kad se otvori, kad krene normalni tok, gde igraš, u kojim predstavama i koje uloge i gde da kupimo karte i da li je istina da su karte 250-300 evra? Mi sad krećemo u februaru da igramo balet Žizelu. Poznat. To je poznat balet. Adolf Adam, kompozitor. Ja sam već igrala u tom baletu. Ja ću sada igram u prvom činu, zatim mi sledi uloga Mirte krajem februara. To ti isto bila želja da igraš i ostvarila ti se? Ja sam to odigrala, sad igram ponovo. Naravno, uvek je drugačiji pristup ulozi, drugačije se vežba, drugačije se osjeća, uvek je drugačiji pristup, uvek se nešto doda, nešto se oduzme, napreduje se, poboljša se, tako da to je što sredi krajem februara. U martu imamo Labudovo jezero od Čajkovskog, koji je isto vrlo poznat klasičan balet. Najpoznatiji. Mislim da je to najpoznatiji sa Krckom Oračićem i verovatno Uspavom lepoticom, ali Labudovo jezero mislim da svi znaju. To igramo u martu. U aprilu sredi nova premijera našeg baletskog šefa Martina Šlepfera, 4 godišnja doba od Vivaldija. Tako je. Maj i jun igramo već postojeće balete, neoklasične, Mahlera, također od našeg baletskog direktora. I zatim sledi krajem juna poznat Nurejev gala. Tu su sklop različitih baleta koji ćemo morati izvoditi i učiti. Biće nekih i novih koreografija, nekih starih koreografija. To nam je završna predstava sezone i zatim sledi onda leto. Dobro, to se raduješ da odeš da vidiš svoje roditelje ili malo u Srbiju ili negdje na more ili već? Jeste, naravno. Kad si posljednji put bila u Beogradu? Posljednji put sam bila u Beogradu u decembru. Dobro, to je ipak bilo sad skoro. Jeste. Ali si onda imala veliku pauzu kad je bila ona prva K-19. Mi smo radili jedan razgovor kad ti dugo nisi bila u Srbiji. 2 godine. A dobila si nagradu, jednu nagradu u Beogradu, reci koju, jako lepu nagradu povodom... Ja sam bila lice Beograda za Beogradski festival igre 2018. godine i na osnovu te reklame i te promocije tog festivala ja sam dobila VIP poziv nagradu koja je meni uručena i taj festival igre se održava svake godine u Beogradu, tu dolaze isto svetske poznate trupe. Bečka opera je također gostovala, ja nažalost nisam bila tad da gostujem. Nadam se da ćemo biti pozvani ponovo pa da mogu da gostujem i ja u Beogradu. Apsolutno, radujemo se, da, i voljeli bi da ti se to desi. Mislim da je Igor igrao u Beogradu, a ti nisi. Ali sad me zanima samo, eto, pred kraj razgovora, koliko trpi telo, koliko bole zglobovi, kako je to ići na prstima? Mislim, da li je to bolno?
I se to ceo život vežba? Ja mislim da se moje telo naviklo iskreno na takvu vrstu fizičke aktivnosti i tih ekstremiteta i tog ekstremnog stanja na prstima i tih razgibavanja skokova. i skokova i elastičnosti. Doskoka. To je to što se u stvari u školi uči i onda, mislim, naravno ima momenta kad sam ja više umorna i kad osjećam možda negdje da mi nešto smeta, ali ja to više ne osjećam. Kao što u školi na početku bilo jako teško navići se na te špic patike, pa je bilo teško, ne znam, upalu mišića, to još uvek imam. Ako se radi neki nov repertoar i ako mišići ne znaju taj stil igre, upale se mišići, ali to nije nikakav problem. Samo se odmorite malo i sljedeći dan sve bude bolje. A šta imaju one patike baletanke? One imaju ništa nema, imaju samo jednu tvrdu podlogu i neki vrh. Pa moje špic patike koje ja koristim sad su od plastike. Obične špic patike imaju platno i drvo unutra. Da, dole je drvo. Da. Tako da... Onda postoji novi, jači materijal. Ja imam sad jače, one su od plastike, one traju malo duže. Znači, obično se obične špic patike slome jako brzo, ali ove koje ja koristim mogu malo duže da traju, što meni sasvim odgovara. I eto, volimo da čujemo iz kojih sve zemalja sveta su balerine u Beču. Mi smo stvarno svestrani. Multikulti. Stvarno svestrani. Imamo Brazil, Japan, Kinu, Italiju, Austriju, Srbiju, Francusku, Englesku. Svi zajedno? Svi zajedno, da. Ameriku. Se dobro družite? Da, mi smo vrlo jedan fin kolektiv i svi se slažemo jako dobro. A šta radi balerina kad ode u penziju? Da li balerina ide u penziju? Pa, u nekom trenutku da. Do kad se igra? Ja mislim da to zavisi kako vi vodite računa o svom telu. Ako vam je telo zdravo i ako se vi bavite time da ono ostane zdravo i da sve bude kako treba, vi možete da igrate i do 40, možda čak malo i preko. Ja mislim da to sve zavisi kako je nekome telo usklađeno ili kako vodite vi računa o vašem A šta posle? Beneficirani radni staž kao vatrogasci, penzija ili kao policajci, vatrogasci, vojnici? Ne, znači kad završava basket karijera mora da se nađe neka druga profesija. Ne idete automatski u penziju? Ne. Ni u Beču? Ni u Beču. Ni u Beogradu? Za Beograd ne znam, ali u Beču ne. I onda postajete, profesorke baleta? Može se baviti profesorkom koji ima talenat. Učite decu? Tako je, koji ima talenat, može da bude koreograf, možda baletski direktor, profesor možda bude u kompaniji, u baletskoj školi, ima raznih varijanti. Ili skroz neka nova profesija, ako misle da možete da se pronađete u nečemu novom. Da. Želimo ti puno sreće i da te što pre gledamo na sceni. Hvala. I još jedno potpitanje, je li stvarno skupa karta za operu i balet? Pa jeste za prednje redove. Verovatno da. Ne bi sad o parama. Ali želimo da dođemo da te gledamo i da uživamo u lepoti igre, tebe i tvog kolektiva. Naravno, pozivamo Igora da dođe u emisiju i puno ti se zahvaljujemo na ovom iskrenom i lepom razgovoru. Hvala ti, hvala vama i doviđenja. Bila je ovo Gala Jovanović, balerina, solistkinja Bečke državne opere i baleta. Ovo je You Magazin. Idemo dalje.